dva važna događaja i to u petak oba u Beogradu. Jedan se odvija u Narodnoj skupštini gde će se potpisati ugovori u vezi donacije za računare, digitalno znači kompetentan nastavnik, vezano za Ministarstvo pravde. I imamo još jedan događaj, to je projekat Škola novca za osnovca. Mi smo od ove školske godine u projektu Škola novca za osnovca. U tom projektu mogu biti samo škole koje imaju već projekat obogaćen jednosmenski rad, a mi smo u projektu obogaćenog jednosmenskog rada još od 2019. godine, od kad je počeo da postoji. I to je jedan od prioriteta od nacionalnog značaja, znači naše države, tako da ću ja prisustvovati konferenciji Škola novca za osnovca koja će se održati u Beogradu, takođe u petak, gde ćemo prezentovati našu školu koja je odabrana jedna, kao jedna od malobrojnih škola u Srbiji, da prezentuje znači svoj rad, svoj projekat te finansijske pismenosti. To je vezano za finansijsku pismenost učenika koja podrazumeva da se učenici uče preduzetništvo. Mi to realizujemo u školi u Tenskoj jer obogaćen jednostavski rad je pogodan da se radi samo u školama gde učenici idu u jednu smenu.